Karatisti Goše nastavili su sa uspesima u tekućoj sezoni, jedno veliko takmičenje je održano proteklog vikenda, u pitanju je Kup Srbije, finalno nadmetanje mlađe kategorije u Smederevu i vratili ste se sa medaljama. Uspeh i zaista potvrda dobrog rada, jeste zadovoljni? Imali smo 4 odličja, imali smo odličan nastup, recimo ovo je poslednje veliko takmičenje u ovoj godini, ostalo je samo nekoliko turnira još posle do nove godine da se odradi. Znate kako, deca su mala, vi nikad ne možete da znate da li će oni da naprave rezultat ili ne, svi vežbaju vrlo, vrlo kvalitetno, tako da u Srbiji ovo takmičenje je bilo u stvari potvrda da karate u Srbiji ima veliku budućnost. Na svu sreću, naš ženski tim poletarki je osvojio zlatnu medalju, one su imale na listi nekih 10-11, znači timova i nije bilo uopšte jednostavno pobediti, muški poletarci su osvojili srebrnu medalju, što je ogroman uspeh, isto oni su stvari potvrdili kvalitet od prethodnih takmičenja jer su imali veći niz i duže vežbaju zajedno nego devojčice. Zatim Sveta Jevremović je osvojio drugo mesto u klasi C, u apsolutnoj nije imao sreće, izgubio u prvom kolu. Dobro je radio, dobro, znači sva deca su odlično radila, bilo je tu još šansi za poneku medalju, prvog dana je bilo takmičenje u Katamu u subotu, ali eto, tog dana mi smo imali zlatno i dve srebrne i to je sasvim zadovoljavajuće za karate klub Gošu. Drugog dana imali smo 3 borca i od toga je osvojena jedna zlatna medalja. Dušan Lazović je osvojio zlatnu medalju u kategoriji -45 muške nade. Odličan nastup, vrhunski nastup. Tempirao je formu za ovo takmičenje, tako da se to i odrazilo i pokazalo kao prava stvar. Nastavljamo da vežbamo, radimo dalje, ali polako je sad obaranje forme i krećemo polako posle toga od nove godine u pripreme za drugo polugodište koje će biti sadržajno. Mladi šampioni, članovi karate kluba Goša, kao što je rekao njihov trener, sjajni rezultati na Kupu Srbije, oni će nam se predstaviti, zlatna medalja oko vrata, kako je tvoje ime? Natalija Bulajić. Natalija, ti si osvojila zlatnu medalju u katama, je li tako? Da. Kaži mi, ko je još sa tobom radio karate i kako si zadovoljna? Pa zadovoljna sam, sa mnom su radili Jovana i Vanja. Stigli ste do zlatne medalje? Da. Kako je bila konkurencija, jaka? Pa jaka. I brojiš koliko medalje imaš do sada? Ne znam. Koliko dugo treniraš karate? Godinu dana. Je li ti ovo jedna od najdražih? Da. Još jedna članica ovog zlatnog tima će nam se predstaviti. Ja sam Vanja Todorović. Treći razred sam, idem u školu Vuk Karadžić, osvojila sam zlatnu medalju ekipno sa mojim drugaricama. Kako ste se pripremale za ovu zlatnu medalju? Najbolje ste u Srbiji sada. Koliko dugo radite karate zajedno i kako su tekle pripreme? Ja treniram 2 godine, ali ne znam, jednu godinu i po dana treniramo. Imaš dosta medalja, tako? Imam. Je ti ovo jedna od najdražih? Jeste. I kaži mi, kako raditi sa njih dve? Se dobro slažete i van karate kluba? Da. Pa mi se lepo družimo, dobro. Treća članica ovog kata tima će nam se predstaviti. Jovana Kovačević. Jovana, zlatna medalja sa tvoje dve drugarice. Opiši nam malo takmičenje. Kako je bilo tamo? Jaka konkurencija? Ste očekivali zlato? Pa nismo očekivali zlato, bila je jaka konkurencija. Kaži mi, ovaj kata tim do sada koliko medalja ima? Zajedno? Pa ne. Imate otprilike, imate dosta za sad. Je li ovo najveći uspeh za vas? Da. Kaži mi, kako je za tebe bila ova sezona, sem ove zlatne medalje, je li bilo onako generalno uspešno? Pa, bilo je onako jako. Nastavljaš dalje, koliko vi trenirate uopšte za ove zlatne medalje? Koliko, recimo, nedeljno imate treninga? Kako sve to izgleda? Pa, 5 puta nedeljom. I stižeš i škole i treninzi da uskladiš? Da. To će jedan mladi gospodin se predstavi koji takođe osvojio zlatno odličije. Lazović Dušan, učenik sam 7. razreda, idem u školu Heroj Ivan Muker. U subotu
u nedelju, u stvari u Smederevu, sam osvojio zlatnu medalju u minus 45 kilograma, muški nade. Imao sam tri meča, prvi meč protiv dečaka iz Vojvodinskog karate saveza, drugi meč sa dečakom iz Beogradskog karate saveza i treći takođe sa Vojvodinom. Ovo ti je veliki uspeh, međutim ti si imao dosta medalje do sada. Da, ovo mi je otprilike oko 100 medalja. Ti zajedno sa Anom Njemčević gotovo na svakom takmičenju osvajaš medalje. Kaži mi, si zacrtao sebi neki cilj za dalje, na oku si selektora, očekuješ i reprezentativni nastup? Pa očekujem sad možda u Sloveniji oko decembra od 1. do 4. ali ništa ovako, zacrtao sam cilj da budem olimpijski prvak, kako je to nekako moguće. Pa zašto da ne, sigurno vreda radi, trudimo. Trebaju godine. Dušane, kaži mi još samo ovo takmičenje u Smederevu, jaka konkurencija, najjača u zemlji bila? Pa pravo da vam kažem, prvi meč trema, ne znam da vam objasnim nekako da li ću ili neću, nekako nonšalantno sam ga odradio, bar po meni, po meču onako, posle sam vidio da nije toliko bilo strašno. Drugi meč, radio sam protiv trenerovog sina, tako da meni je malo bilo onako čudno, zato što znam da možda ima veći uticaj od mene ako bi bilo na preglasavanje 0-0, ali pobedio sam i taj meč sa 3-0 i treći meč, eto, pobeda takođe sa 3-0. I za kraj ovog razgovora jedna pikanterija unutar kluba, članice Zlatnog kata tima su posebno nagrađene od trenera, čuo sam da je nagrada onako i prilično vredna bila. Šta je u pitanju? Šta si ti dobila, šta tvoje dve drugarice? Pa svi smo dobile po čokoladu. I to je bio motiv dodatni da osvojite zlato, tako? Pa jest. Bilo mlečno ili sa mlečnim? Sa lešnim. Tražili ste sa lešnim? Ne.